Njena reč ipak ima težinu, iako Aleksandar Nikolić noćas u emisiji Amidži Show govorila sve najlepše o svom vereniku Filipu Caru i njihove ljubavi, ali i planovima za budućnost. Od jutra se spekuliše da je pukla tikva te da više nisu zajedno. Prvi signal bilo je uzajamno otpraćivanje sa društvenih mreža gde više nemaju ni jednu zajedničku uspomenu, a sumnju je dodatno produbilo to što medijima Car nije odgovarao na poruku kada je upitan za raskid veredbe, iako je isto video. Alex sa druge strane nije odgovarala na telefonske pozive. Ne znam ništa o tome, ne znam da li su raskinuli ili ne, najiskrenije vam kažem. Noćas je došla kući posle emisije, nešto je boleo zub, otišla je da spava i rekla je da je budim ujutru, da ima obaveza, ali eno je još uvek spava. Pozovite nju kasnije pa će vam reći ona, ja o tome ne znam ništa, samo da je odvedem u manastir, malo da pristane da ide sa mnom, kratko je rekla za medije.